I dobrodošli u moj novi video. Danas evo neku kladicu vučemo sa IMT-ićem, sa Rudolfom, pa ćemo vidjeti šta on može. Samo ako se nam ne otpači savjela. Ne znam da se vidi, dečki i cure. Nisam ručno spustio. Evo ga, danas malo šumicu radimo, drvašca, da vidimo šta mali može. Evo vidite, dečki, mali to ni ne osjeti. Malo grebe. Ne ide, veli da ne ide. Sad ćemo mu dati malo gasa. Slabo. Nije mu se upala prednja vuča, ne znam šta se dešava. Evo, veli da ne ide. Samo da vratimo rikvac. Joj, šta smo naredili već. Samo smo počeli. Morat ćemo ovo vući na 2 puta. Nešto se sjebalo. Jednu ovršinicu vučemo, malo veću. Sad ćemo probati u rikvac, pa ćemo probati drugim putem. Ajde u kurac. Ali ćemo smanjiti gas. Malo krči jebi ga, dok se naviknemo jedan na drugoga. Malo je jebeno. Idemo sad probati ponovo. Majku ti jebem u piču. Mislim da ćemo morati rezati, malo skratiti to. Nisam siguran, ali čini mi se da je to tako. Dečki, ništa od jedan puta, morat ćemo na 2 puta. Malo smo iskopali kanale, a mali ide. Šikaretna jebi ga, šta će.